Tome Petroviću, pitanje, čovek koji je u, ne znam na kojoj zemlji, čuo Jevreje, pita, kaže, to jest vama, nama prenosi njegovo mišljenje, kaže za Jevreje da Jevrin treba da, oni, njih, Jevrin Jevrina tako uči, kaže da Jevrin može svome bratu da da novac, da pozajmi, a ostalima da pomogne uz kamatu. To je prvo pitanje, a drugo pitanje kaže da, da li je tačno, pošto ste vi bili, znate dosta o njima i sarađujete sa njima, da Jevreji druge narode nazivaju svinjama. Da li je to istina? Prvo pitanje što se tiče ovoga za kamatu, u Bibliji postoji jedna zapovest koja kaže, koja je data dok su Jevreji živjeli u obećanoj zemlji, državi Izrael, okolo su bili neprijateljski narodi. Mi znamo danas da, ne mogu da kažem svi narodi, ali skoro svi narodi imaju vrlo negativan odnos prema Jevrejima, zato što su ljubomori na njih, zato što su oni u svemu najbolji. Na isti način kao što na prostorima bivše Jugoslave su narodi većinski, veliki procent, ne svi, ljubomori na Srbe, jer su Srbi u svemu najbolji. Oni su ljubomori što su Srbi gostoljubivi. U Srbiju svako može da dođe. I niko neće da ga dira, da mu lomi auto, da ga šikanira, da ga proganja, da ga ubija. Ovde žive, tako isto ti imaš u Izraelu. U Izraelu svi narodi mogu da žive, da niko nikoga ne dira, i imaš u Americi. Imaš i u Rusiji. U Rusiji, tako, tako, i u Rusiji su isto tamo za vreme bolševika proganjali su Jevreji pre toga. Ali Amerika, Izrael i Srbija, to su tri zemlje gde možda budeš bilo koja vera ili nacija, niko neće da te dira. U Americi će se situacija promeniti, jer Amerika uskoro potpada potpuno pod kontrolu Rimske crkve. Ovolika zemlja pod kontrolu. Pa ti u Americi danas imaš više katolika nego crnaca. Ljudi su nekada bežali od Rimske crkve u Ameriku. Bežali su Jevreji, bežali su ovi katolici koji su se pobunili protiv pape, takozvani protestanti, bežali su Srbi. Tamo su bežali, to je bila zemlja slobode. Zato ti kad ulaziš u Ameriku, čekate onaj kip slobode. Sada ne pričamo o njegovoj simbolici koja ima okultno poreklo. To je bila zemlja slobode. U Americi živi 300 naroda i vera i tako da. I niko nikog ne dira. To je najstrože zabrinjeno. I zato je Amerika najprosperitetnija u svakom pogledu. I po pitanju loših stvari i po pitanju dobrih stvari. Ali u Americi niko neće te proganja zato što si ti druga vera ili nacija. To nema šanse. Nema šanse. Znači, Amerika je, međutim, veliki broj ljudi, kasnije je Rimska crkva počela tamo da otvara svoje škole, svoje univerzitete. Rimska crkva ima najviše univerziteta u Americi. Pa na katoličkom univerzitetu u Georgetownu je studirao, to je najpoznati katolički univerzitet u Americi. Tamo je studirao Bill Clinton, koji će sutra da bude glavni u bombardovanju Srbije. Sad smo napravili spomenik dole na Kosovu. Madeleine Albright. Njeni roditelji su konvertovali iz jevrejstva u katolicizam. Ona je rođena kao katolkinja. Ona je trovana protiv Srba. A to ljudi ne znaju. Ljudi misle, bombardovali nas Jevreji. To samo budala možda kaže. To samo debil možda kaže. Ima i među Jevrejima polupanaca koliko hoćeš. Ali generalno, ja ti pričam. Tako da, u Bibliji postoji zapovest. Pošto su ti okolni narodi bili protiv Izraela, protiv Jevreja. Bog je rekao, kad pozajmljaš pare svom bratu Jevrinu, ne smeš da mu daješ na kamatu. To je zabranjeno. Ali ovim okolnim narodima, koji su neprijateljski okrenuti prema tebi, njima možeš da daješ na kamatu. To je biblijska zapovest. Šta je tu problem? Šta je tu problem, brate? Tvoj neprijatelj sad, zato što si ti jači od njega, jer te štiti Bog, on je ciju, razumeš, samo čeka da ti zabije nož u leđa. Hoće da pozajmi pare. Može, bato, na kamatu. Na kamatu. Šta je tu problem? Tako da, To bi mi trebali da naučimo tu lekciju, da Srbin Srbinu ne pozajmljuje pare na kamatu. Da brat bratu ne pozajmljuje, iako imaš ti ovde koji se izjašnjavaju da su Srbi, a nisu Srbi. Znači, svaki onaj koji je dobar čovjek, sada dođe meni, ne znam, Muftija Zukorlić da mi traže da mu pozajmim pare, ja bih mu pozajmio pare bez kamate. Jer on je čovjek koji radi za Boga, radi pametne stvari, ne slažem se s njim po svim pitanjima. Ali ja njega doživljam kao nekoga koji je na Božoj strani. Ja njemu nikad ne bih pozajmio pare, iako on ima više para nego ja. Ja nikad ne bih njemu pozajmio pare, bez obzira što je on musliman.
a ja nisam musliman. Ja mu nikada ne bi pozajmio na kamatu. Ili ne znam nekome drugom, znam katolike kojima ne bih, ili znam neke šiptare koji ne bi, ili Albance, kako god hoće da se zovu. Znači, nebitno na veru i na naciju, znam Rumune, Mađare, Bugare koji su dobri ljudi. Jer ja tako, jer šta znači pozajmio? Znači, svom bratu u ideološkom smislu ne treba da daješ na kamatu. A Jevreje suda, ti da dođeš na zapad da vidiš, evo nek taj gledalac pogleda, pa Jevreji suda na zapadu žive po getovima. Oni su potpuno izolovani, razumeš, i zaštićeni i sami sebe čuvaju, ulažu ogromna sredstva da bi bili sačuvani od progona. Razumeš? Ali eto, tamo rade biznis, to ih je navuklo, mesto se vraća u Izrael.